Nakon odličnog starta i tri pobjede košarkaši Smedereva u sutrašnji derbi osmog kola košarkaške lige Srbije ulaze sa dva vezana poraza od FMP-a kod kuće i Borca u Čačku prošle subote. Dobili smo utakmice koje smo trebali, ali međutim desilo se neki pad u igri. Dolazi nam ekipa prvoplasirana u najnezgodnijem trenutku gde smo vezali tri poraza, tako da spremili smo se ovo nedelju maksimalno i ako budemo ispoštovali dogovor sa članicama, mislim da bi niz trebao da bude prekinut. Petar Šparović, odnosno njegov povratak iz Finske, veliko je pojačanje za tim Smedereva, jer sada sve linije u timu značajno bolje funkcionišu. Teška utakmica za sve nas. Ekipa Niša ima 7-0 skor, delno je to prvo mesto s ekipom Vojvodine i FMP-om. Mislim da će biti vrlo težak meč za sve nas, a i za njih. U suštini, poraz njihov ne znači njima ništa, toliko koliko nama ta pobjeda znači. S obzirom da četiri ekipe iz te KNSL lige igraju tu završnicu kupa, gde smo i dalje u igri, nama pobjeda jako puno znači, da prekinemo prvo niz taj od tri poraza, a i da prekinemo taj njihov niz pobjeda. Svakoj seriji dođe kraj, pa se nadamo da će njihovi. Tako da vidimo tu neku našu šansu u toj nekoj njihove rasterećenosti, što može da bude i kontraproduktivno. Mi je veći pritisak na nama, ali mislim da možemo da se nadamo pobjedi. Utakmice između petoplasiranog Smedereva i prvoplasiranog Niškog Konstantina sutra u dvorani Smederevo počinje u 17 časova.